Novi Beograd. Tačnije, Savski blokovi. Urbani epicentar moderne Srbije. Znači, ako odete na Vukajliju, ukucate urbano i izaći će nešto kao mesto gde ne možete da naložite vatru, gde ne možete da sušite meso, gde ne možete da lovite, ne možete da sadite drvo. Znači, jednom rečju, suprotno od rural. Tako da, ako želite da ostvarite sve svoje urbane i gradske snove, došli ste na pravo mesto. Šta to nove beogradske blokove čini tako primamljivim za život? Da li je ovo mesto razvilo neku betonsku dušu tokom vremena od kad postoji? Ili je možda samo hajp? Ljudi vole hajp. Ili je to možda činjenica da se, ako krenete u ovom smeru, ćete naići na novu železničku stanicu, odakle možete da brzim vozovima dođete do Novog Sada, do sada. Beograd na vodi, sve možete peške, biciklom, nova autobuska stanica. Ako krenete ovamo, naići ćete na vazdušnu luku ili Surčin. Ako, sad ću da se vratim tamo, da bi bilo dramatičnije. Ako krenete u ovom smeru, naletit ćete na autoput i na jedno veliko gradilište gde se gradi nacionalni stadion, Expo, još jedna železnička stanica, zgrade. Znači, Surčin sam pomenuo, na ovu stranu imate prelepo šetalište, prelepo savsko šetalište, koje trenutno se čisti od plavova, ali vidjet ćemo kako će to da ispadne na kraju. I naravno, Ada Ciganlija. Dragulj Beograda i Novog Beograda, pogotovo blokova koji se tu nalaze kilometar dva vazdušnom linijom. Jezero u srcu milionskog grada. I kako bi to Duško Radović rekao, ako čovjek želi da bude u pravu, mora stalno da menja mišljenje. Tako sam i ja promenio smer. Istina je da se u blokovima i oko njega gradi i gradi. Kad svi ti infrastrukturalni projekti budu pušteni u pogon, možda život na Novom Beogradu i blokovima ne bude više isti. Neću da kažem da će biti nepodnošljiv, ali možda je vreme da se ide odatle. Dok infrastruktura ne pojede ono malo betonske duše koje je ostalo. To je naš voz. Znači, veliki infrastrukturalni projekti kao što je ovaj nam upravo i omogućavaju, nažalost ili na sreću, jel? Omogućavaju nam da možemo da sa stanice Novi Beograd zbrišemo negde van grada i da to traje manje nego što bi autobusom došao sa isto tog Novog Beograda, na primjer, do Doma omladine. Deset minuta kasnije, Inđija.
tačno u centru između Novog Sada i Beograda. I šta bi moglo nekog da natera da napusti sva betonska zadovoljstva i dođe da živi ovde? Kao prvo imate osjećaj da ste napustili grad. To je definitivno. Nema nikakvih visokih zgrada, nema ništa što kvari pogled, ajte, na neki način. Onda, jeftin prevoz. Znači, dovde mi je povratna karta od Inđije do Beograda je 300 dinara. Sa nekim popustima koje mogu da se dobiju. Onda dalje, ako vam je dosadilo da idete vozom ili morate idete kolima, ima autoput, jel? On je ovamo, znači odmah blizu i uz Inđiju. A ako vam je dosadilo i taj autoput, imate još 19 km na ovu stranu, prema Ruvi. Tamo ima još dva autoputa. Znači, infrastruktura završena. Da, gasifikovana je cela Inđija, znači nema infostana mrskog. Šta dalje? E, okolina. Okolina je fantastična. Znači, Fruška gora, manastiri, jezera. Znači, super. Ne znam da li se čuje to na kameri, ali ptice pevaju. Bar dve, tri vrste. A nalazim se samo, ne znam, možda 2 km od Inđije. Znači, neverovatno. Bar za nekog ko živi na Novom Beogradu ili ti u blokovima. I ovo je neverovatno. Evo sad se idem prema Inđiji, sad u stvari prema Jarkovačkom jezeru. Znači, ovo je travica, izgleda kao na Zlatiboru. Znači da ovde ima neko stado ovaca. Ili već nečega što ovo trimuje. A moramo prema jezeru da vam pokažem jezero. Kaže, krug oko jezera je 5,5 km. Totka! Lepo, vidite kako ovde, i sad kad ti prolaziš ovako kroz ovo, da. Čvrkov to je ptica. Pa da, to, leti, to. Vidiš razno razni ptic, ja recimo nisam ni znao da ima toliko košarstva i ko što sam vidio ove godine. Da. Jeste, ove godine baš je lepo. Pa. Jedino se nadam da neće biti vruće. Pa sad, ako ne lažu prognozere. Da. Eto, ima i takvih sudbina, da kažem. Ja ovo ne bi menjao svoj način života ni za što. A vi koji živite na Novom Beogradu možete, ako ništa drugo, da dođete da vidite kako to izgleda. Možda nađete nešto da vam se sviđa. Thank you.
ja pravim neki video razlike između Novog Beograda i Inđije. Aha. Zašto ljudi sa Novog Beograda treba dođu ovde da, ovama, da žive? Dolaze, pravo ti kažem. Evo, na primjer, jedan od razloga. Ti kaži cena, jedan će doći. Da, da. To ti kažem. Evo vidi, gradi se, pogledaj ovo. Pa to i snimam, eto, ali da. Ima i ovo i ovako na... Znači, bez obzira što je privatna žurka, može se desiti ovako neki put. Što da ne vidim. Ti meni reci zašto je bolje živjeti ovde na Novom Beogradu. Zato što ovde možeš ovo da uradiš, a na Novom Beogradu moraš da spopneš na vrh solitera da bi uradio. Tako je, lutko moja. I ovdje ima ovo, želi. To živ bio. Nešto pametno za kraj. Pa, teško će to ići ovako u bazenu, ali evo jedna, možda dve misli umjesto nečeg pametnog za kraj. Kao prvo, naše betonske navike ovdje teško prolaze. Znači, morat ćete da se menjate. A kao drugo, to i nije tako loše. Mislim, promjena je na bolje.